čuo šta je rekao žiri. 7 finalista, ujednačen kvalitet, a vi ste i ove godine pobedili, pekar je ponovo u vašim rukama i to zapravo najviše govori o vašoj peglenoj kobasici. Tako je, i ove godine smo pobednici, mnogo mi je drago zbog toga, znači da i dalje držimo isti kvalitet, isti proizvod pravimo i jako je ove godine možda uslovi nisu bili baš kako treba, ali na našem talanu je to izgledalo lepo, bolje, mnogo bolje nego drugi. Šta je presudilo? To su nijanse neke u pitanju, ja ne bi to mogu sad da kažem tako stručno, ali ipak je to ta naša receptura koja donosi rezultat. Inače, vi ste učesnik svakog sajma, tako? Učesnik sam od početka ovde sa Dalike i pre toga dok je bilo sajam onaj peglene kobasice i na drugim mestima od samog početka. Kako sa prodajom danas ide? Dobro se prodaju sve što je, radimo sve, prodamo.